Tvoj život. Tvoja muzika. Rock radio. Kad se kaže krug, uglavnom se misli na kao običnu reč kada misle neki obični ljudi, a kada misle ljudi koji slušaju muziku, zapravo pomno znaju da je u pitanju najpoznatija pesma EKV-a i ime najpoznatijeg i jedinog oficijalnog EKV tribute benda grupe Krug. Marko je naš gost. Marko, kruže, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u kružok. Da, kruže. Sad sam tela kažem Marko, kruže, druže. Pa da, kružok. Grupa Krug 3 godine pune nije svirala u Beogradu i to skoro pa neverovatno zvuči, jer Beograd je zaista grad gde je EKV negde na nivou kulta zapravo i negde možda i religije kod pojedinaca. Svirali ste dosta unaokolo i neverovatno kako jedan tribute band, to onako zvuči kao neozbiljno tribute, ali jedan tribute band poput vašeg napuni hale od 1500 ljudi, od 2000 ljudi u Zagrebu i Sarajevu, eto to ste najskorije bili tamo, pa kako ljudi doživljavaju tu EKV priču danas? Očigledno odlično čim ih ima toliko, ali kakva je to atmosfera? Pokušaj malo da nam je preneseš. Pa meni je to isto bio neki kao neka enigma, šta je to? Mi već odavno sviramo kao Krug godinama i to je krenulo kao jedna lavina poziva od pre nekoliko godina da zbog tih lepih i manje lepih datuma se skupimo ono neki ljudi koji su imali veze sa tim diljem Jugoslavije i da nešto ostvarimo. I onda ja prvo nisam hteo to da radim jer meni to jako teško bilo. Do nekog trenutka kad su me počeli mnogo ozbiljno da me zovu i kad se skupi cela novotalasna ekipa iz cele Jugoslavije, onda naprave svi glavni članovi neki veliki koncert zajedno i onda zovu da mole me da ja budem tu kao ono bubnjar koji to može da tako da doprinese, meni to već bilo stvarno bez veze da odbijem i onda je to tako krenulo. Samo da izvini što te prekidam, tebi je bilo teško da uđeš u tu priču jer si ti zapravo bio u grupi EKV i što kažu najdugoročniji bubnjar tog benda svoje vremena. Da, pa jeste i to je razlog zbog koga je meni to bilo sve dosta komplikovano i međutim to je to, negde ta prva ta svirka je meni otvorila neka vrata i sad šta je to? To je, EKV je uspeo da otkrije i da savlada energiju koju je, koja je bila posebna i oni su se time bavili, time su se igrali, kako to da sa publikom naprave to veče svirke i mi smo tu uspevali, to je bila ta oluja neka koja bi se desila i to je nezamenljiv osjećaj, to nije, to je za mene svakako nezamenljiv osjećaj, a mislim i za publiku i onu koja je imala priliku da čuje EKV, a i za onu koja nije imala priliku da čuje, to je jedno fantastično iskustvo i to je to, Krug se i bavi prenosom te energije kojom je Ekaterina ovladala. Prosto mi smo uspeli da se negde vinemo u te neke više energetske nivoje nego neki normalan rock band. I to je poenta. Poenta je da može da se sluša pre kući, može da se gleda preko YouTube-a, ali jako je bitno, ako je moguće, da se to ostvaruje i uživo, jer je neuobičajena stvar i onda ja mislim da je to nešto što je glavna naša odlika. To je razlog zbog koga mi sviramo i zbog koga se bavimo tim takozvanim EKV tributom.
Kada je rock'n'roll u pitanju, AEKV je negde i sinonim rock'n'rolla na ovim našim prostorima. Ta live energija i ta razmena energije sa publikom je upravo nešto zbog čega taj rock'n'roll, jel da, i živi na taj način. Ti si i tih 90-ih nastupao uživo sa grupom EKV, nastupaš sada u toj postavi grupe Krug koja jeste. Ja verujem da ti osjetiš tu neku razliku u publici onomad i u publici sada. Šta se tu promenilo i da li se promenilo, li ta izvorna energija i dalje živi istim žarom? Da, mi kad smo svirali zapravo, tad smo bili malo kao neki razbojnici. I to je bilo novo, novi sound, neka nova stvar, i ni mi ni publika nismo tačno znali šta će da bude. To je jedna stvar koja mi je ostalo tako kao jedan jak utisak. I onda često bi dolazili u situaciju da toliko promenimo pritisak u prostoriji, kako da kažem, da svi ostanemo bez reči. To nam se vrlo često dešavalo, da mi stanemo i ljudi stanu, i onda ni mi ni ljudi ne znamo šta da radimo. To je bilo jako interesantno, to nam je nekad, to nije baš prijatno osjećaj, moram da priznam. Dobro, jer se osjećamo kao nekom berbotskom trouglu, ali bilo je u stvari fantastično, jer smo probijali te nove plafone, išli smo dalje i to je bilo stvarno neverovatno. Danas je drugačije. E, u kom smislu? Da, danas je drugačije. Danas mi imamo imamo ljude koji su, to je vrlo interesantno meni, to su neke naše generacije, ali i mlađi ljudi. Više vidim mlađe ljude u publici nego neku svoju generaciju i starije. I znači nismo postali ona neka kao art rock performance da dođu stariji da onako iskuliraju i da im bude lepo, nego je zaista i dalje to neko neki centar nekog interesovanja i ima vrlo jaku tu energiju. A ti mladi ljudi su već nekako kultivisali, ostvarili su taj neki dodir sa tako ozbiljnim bendom pre nego što su ga čuli, pre nego što su u naše vreme, pre nego što smo mi čuli tu muziku, i to je vrlo interesantno, to je za mene kao neka nova stvar. A super je osjećaj i to je sad često ispliva ta poenta kad pričam sa ljudima o tome da možda smo čak poznati sad nego kad smo bili živi bend. Neverovatno, ali tako je. To svakako, jer kad ste bili živi bend niste bili legenda, a sada već jeste, a legenda svakako dugo živi. Ima dosta tribute bendova VKV-u, mislim, kažem, to je lektira svim generacijama na ovim prostorima. Kako to tebi zvuči, da li te to nervira? Ja sam prošao kroz sve te faze, mnogo sam razmišljao o tome. Prvo sam razmišljao o tom svom angažmanu, svemu tome, pa sam tu te svario sve te priče i mrzeo sam se i voleo sam se i nije mi bilo dobro i tako, pa sam pregurao, pa onda došao sam u sudar sa tim da postoji još ljudi koji bi da dele sa mnom to nešto što je i dobro i loše. A što je malo i moje, a malo i nije moje, i sve to zajedno. Ništa. Shvatio sam kao nije deda mudar zato što je pametan, nego zato što je mator. I tako ja sam iskapirao da je to u stvari, posle dosta borbe i tako, da je to jedna fantastična stvar u stvari. I da i treba time da se bavimo, jer to je kao jedna oblast umetnosti, jaka je oblast i stvarno ima mesta još mnogo tu i za otkrivanje, a i za
kako da kažem, za one ljude koji žele time da se bave iz početka, da osete šta je to, i to nije nešto loše i nije nešto, kako bih rekao, zlo, nego baš naprotiv, jako je dobro, jako je plemenito. Meni se to jako dopada. U petak 20. novembra, ove tekuće nam 2015. Nastupate u Centru za kulturu Božidarac na Vračar Rocks festivalu, i to je jedan festival koji nema običaj da pravi tribut večeri kao drugi, na primer, prostori, ali vi niste ono klasičan tribut band, tako da to ni nije kategorija u tom smislu. Ali publika svakako očekuje nešto novo od vas. Prvo, nije vas, kao što smo rekli, bilo 3 godine u Beogradu. Sada ste tu, šta gledamo na sceni Božidarca u petak? Mi smo od početka, od nekih tih, kako bih rekao, raznih karmi tog benda, raznih promjena koje smo imali, došli u neku, na neki bend koji je zapravo sad kao četvorka, i mi stvarno prvi put ove godine zapravo nastupamo kao bend jednak bendu EKV u tom nekom nabini delovanju. I sad to je nama velika novost, i mi imamo tu bivše prave članove EKV, imamo Tomketa, Dejana, koji je Magi, i imamo Nemanju, koji je Milan. I mi sad nekako to jako, jako nam je to dragoceno, jako se osjećamo kao bend i kao jedna prava skupina, onako, nismo, prošli smo neke faze upoznavanja, uvežbavanja, privikavanja, dogovora, razlika i tako, i sad smo već, vodimo računa o sebi kao bendu, i to je za nas velika novost, i mi malo drugačije sad sviramo, drugačija nam je energija, naravno odsvirat ćemo neke stvari koje pre nismo svirali i tako. Ono što je, što mi donosimo kao nešto novo ovog puta, je to da smo na neki način preslikali bend. Nekad nas je bilo 7 da bi to ostvarili. Danas nas je 4 i idemo u tom pravcu. Jeste, ja stvarno moram da kažem da Nemanja Dašić, koji je nama sad Milan Mladenović, Nemanja je stvarno jako talentovan i mnogo radi. Mi, to je isto neko pitanje koje nas stalno udara. Da li mi treba potpuno da iskopiramo nešto i da nađemo drugog Milana Mladenovića, drugog Magi, i da napravimo to tačno onako kako je bilo? Ili da probamo da radimo koliko je god moguće, ali kako da kažem, ipak kao neki novi ljudi. I mislim da je ovo drugo na izvestan način prava stvar. Isto ohrabrujem sa druge strane i mlade ljude, naše drugare koji se isto bave tim stvarima, da da ne kopiraju, nego da probaju da ulete u tu energiju, a sami da nekako da daju taj autorski pečat. Jeste, i da interpretiraju. I mi se jako trudimo da to ima taj naš, da je energija koju mi dajemo u to, da je autentična, da je isto tako 130%, a sa druge strane nije isto, jer mislim da i ne može da bude isto. To su stvarno bili posebni ljudi koje ne možeš ti sad da kopiraš. I onda smo došli na to da smo mi sad jedan bend koji ide stopama EKV, koji nije EKV, ali se trudimo da tu energiju koju smo mi ovi bivši osjetili izvedemo sa ljudima, sa publikom, jer je mnogo važna stvar. Nema tako nešto, i to je vrhunac rock svirke koji
može da se zamisli prema tome, ono, mislim da ono, da s punim pravom treba da, ovaj, da smo ponosni na to. Eto, to nam je energija, to nam je poruka, to nam je misija, to je nešto što našta zovemo ljude. Da probamo zajedno. Jeste, 3 godine nismo ovaj, svirali u Beogradu, to je isto ovaj, i nama je začuđujuće, ali tako je nekako, ovaj, to izgleda sve. Mene uvek pitaju, ovaj, čoveče, pa ti samo treba da poželiš, samo treba da okreneš telefon i da kažeš, evo kao, ajde da bude svirka tu i tu i bit će tu svirka, svi će da ti izađu u susret. Zašto si takav ludak, zašto ovaj, nema toga i šta čekaš, zašto sad nije bilo, pa mi smo mislili da će da bude i tako dalje. Nije baš lako, zato što ovaj, menjaju se stvari, menjaju se prilike, nama neki put ovaj, nije jednostavno da napravimo jedno tako ovaj, prvo naš neki skup, da se mi osetimo da to vredi i nas ovaj, nose tako ono talasi, a sa druge strane ovaj, stvarno ima i bendova drugih koji se bave tim, mi stvarno nemamo nameru da budemo ovaj, kako da kažem, da preuzmemo, jeste, da, niti možemo, niti smemo, i dešavalo se već da ovaj, kako da kažem, da su neki ljudi pre nas rekli već nešto u vezi toga. Nama se to nije ostvarilo tako. Evo, ovo je prva prilika posle dugo vremena. Namerno smo izabrali Božidarac i mislimo da je jedna... malo se mi vraćamo toj svirci i onda ovaj, nama je važno da nama bude lepo, da imamo taj neki emotivni, originalni, rokerski osjećaj, da ne idemo u koncertne dvorane sa, ne znam kako da kažem, sa ovaj parkinzima i čuvarima i ovaj... Dobro, taj rock'n'roll duh samog prostora je jako važan. Nego da izađemo na jednu binu gde možemo da se osjetimo kao da smo, kao što jesmo, da smo ono izašli jedno veče, otišli u dobar klub, svirali, i da je to u stvari, da je to dešavanje koje ovaj, je bitno, a ne neka priprema i neki veliki ovaj, tako kao marketing i to, nego da jednostavno ovaj, uradimo nešto za svoje društvo i za svoj grad, nešto što je najlekše, najbrže, najneposrednije. I publika to definitivno oseti, upravo tu neposrednost i energiju koju imate. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Eto, i hvala ti što nam vraćaš uredno duh EKV-a ovde u naše male živote, i vidimo se u petak u Božidarcu. Vidimo se, hvala. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.